Allah, kad sam ode ovu crvenu. Da, će Allah da ostane. Nemoj! Aj, ode auto u rijeku. Odoše, aj. Oj, jebute. Ode most. Evo auto dole, jedno je. Evo. Ovaj crveni još stoji. Će Allah da sam. Ovo je već katastrofa. Haos u Gornjoj Kalesi. Katastrofa, Gornja Kalesa, evo kuća propadla. Haos. Živi haos. Evo na putu ne može se proći. Katastrofa.